veče i dobrodošli na prezentaciju treće generacije BMW-a X5. Poštovane drage dame i gospodo, o X5-ici novoj ne smem mnogo da pričam, jer bi predugo trajalo, previše bismo se umorili i nisam ja toliko zanimljiv koliko je ovaj auto sam sa sebe zanimljiv. Vozio sam ga, vrlo sam ponosan na to, jer mogu da vam kažem, ono što vas bude čekalo posle ove večeri, kada budete testirali i probali ovaj auto, ostavit će bez daha. Tehnologija je prva i prava reč što opisuje ovaj automobil. Jako smo napredovali i želimo da budemo najbolji. Dame i gospodo, potpuno novi BMW X5.